Poštovane kolege, narodni poslanici, u materijalu smo mogli da pročitamo da je vlada dostavila Narodnoj skupštini predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu za kredit za povlašćenog kupca za projekat modernizacije i rekonstrukcije mađarsko-srpske železničke veze na teritoriji Republike Srbije za deonicu Beograd-Centar-Stara Pazova između vlade Republike Srbije koju predstavlja Ministarstvo finansija kao zajmoprimca i kineske Export-Import banke kao zajmodavca 29. avgusta 2017. godine. To je pretačno 3 meseca dostavljeno i postavlja se sada logično pitanje kako je moguće da mi jutros dobijemo obrazloženje od predsednika parlamenta da je tek juče zamoljena od predsednika i podpredsednika vlade da se po hitnom postupku to zakaže u roku od 24 sata i zašto se jednostavno, ukoliko je postojala mogućnost, ukoliko je stigao materijal 29. avgusta, zašto jednostavno na dnevni red, ako je toliko urgentno i toliko hitno, nije još u septembru mesecu raspravljalo o istim ovim zakonima i o sporazumima koji su danas na dnevnom redu. Zašto se nekom, ako se žuri, čeka 3 meseca, pa se, naravno, po našim razmišljanjima, pravi određeni tajming i postoje zakulisne radnje. Kada je u pitanju predlog zakona o potvrđivanju ugovora o osnivanju transportne zajednice koje je podnela vlada 1. novembra 2017. godine, ministar je malo pre kada je govorila ko su potpisnici sporazuma, prosto možda zaboravila ili nije rekla da pored Republike Albanije, Bosne i Hercegovine, bivše Jugoslovenske Republike Makedonije, je isto potpisnik Crne Gore i Srbije i Kosovo. A vratit ćemo se i na obrazloženje. Iako u samom ovom sporazumu, odnosno zakonu, kaže da Kosovo sa zvezdicom, ovaj naziv je bez prejudiciranja stavova o statusu i u skladu je sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 potpisano 1999. godine. Podsjećiću kolege narodne poslanike i javnost da ni jedna vlada Republike Srbije od 5. oktobra do danas nije zaista iskreno tražila da se primeni rezolucija 1244, jer ona ne govori samo ni o kakvoj zvezdici, već je otišla korak dalje i briselskim sporazumom, što ću dokazati u samom zakonu, stoji da vi priznajete i de facto i de jure državu Kosovo. Polako, evo čućete, gospodo, nema potrebe da dobacujete. To stoji u vašem zakonu. Dalje kaže, pa evo čućete pa ćete imati pravo na repliku. Imajući u vidu, hvala na sugestiji. Kolega Damjanović, nastavite. A koleginica iz vlasti mi sve vreme dobacuje. Novi ste poslanik, pa naviknite se na to. Tako je to u parlamentu. Imajući u vidu, kaže, želju svake od strana potpisnice iz jugoistoče Evrope da svoje zakone o saobraćaju i srodnim pitanjima učini kompatibilnim sa onima u Evropskoj uniji, uključujući budući razvoj pravnih tekovina u okvire unije. I zatim onda kaže da se ovaj sporazum odnosi na više aspekata, pa kaže za pitanje socijalnih pitanja, životne sredine, javne nabavke, infrastrukture i tako dalje. Ovaj sporazum je ništa drugo nego pisane direktive iz Evropske unije, iako mi nismo članice Evropske unije, i interesantno je da uporno donosimo zakon u skladu sa Evropskom unijom, a čelnici i predstavnici iste te Evropske unije, kada vas prime i razgovaraju sa vama i sa predstavnicima vlade Republike Srbije, svaki put odlažu mogući prijem Srbije u Evropsku uniju. Podsjetiću vas da je još 5. oktobra obećanje bilo da ćemo Srbija biti primljena u Evropsku uniju 2003. godine. Zatim je bilo da ćemo biti primljeni 2006. Zatim 2012. Onog momenta kada ste preuzeli vlast u Srbiji 2012. godine, vi ste rekli da ćete vi uvesti Srbiju u Evropsku uniju, jer to je Demokratska stranka nije uspala, najdalje u jednom mandatu. Taj prvi mandat vam je trajao 2 godine i niste uveli Srbiju u Evropsku uniju. Zatim je komesar za proširenje rekao da ćete zajedno sa vama ući
Srbija u Evropsku uniju 2018. godine, da bismo skoro čuli pre nekih par meseci da je pomereno za 2020. a po najnovijim izjavima komesara za proširenje Evropske unije, da je mogući ulazak ili razmatranje ulazka Srbije u Evropsku uniju 2025. godine. Kada sam malo pre govorio o tome da u ovom zakonu stoji i Kosovo, a član 14 Briselskog sporazuma kaže da jedna drugu potpisnice neće sprečavati u daljim evrointegracijama, što je jasno onda jer u Evropsku uniju ne ulaze nikakvi regioni, niti pokrajine, govori se znači o dve države i vi danas pred nas stavljate protokol 4, kaže prelazni aranžman između Evropske unije sa jedne strane i Kosova sa druge strane. I sada ja postavljam sledeće pitanje ministru. Da li su građani Vojvodine državljani Srbije? Ja mislim da jesu. Da li su građani zapadne Srbije državljani Srbije? Ja isto ne mislim, nego poštujem Ustav Republike Srbije i kažem da jesu. Da li su građani Šumadije deo Srbije i državljani Srbije? Naravno da jesu. Da li su ljudi iz istočne Srbije, Zaječara, Negotina, Kladova, državljani Srbije? Pa naravno da jesu. Ali vi ovde u članu 2 ovih prelaznih aranžmana kažete, u prvoj tački stav 2, prva tačka kaže do kraja prvog prelaznog perioda i kaže državljani Kosova i brodske kompanije osnovane na Kosovu imaju pravo da prevoze putnike itd. itd. Državljani Kosova, ne državljani Srbije, autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, gospodo kolege, ne privremenih institucija državljani Srbije, gde su privremene institucije Prištine, ovde stoji državljani Kosova. Ko su državljani? Građani određene države. Ili ćemo u nekim budućim zakonima upravo dobiti da su državljani Vojvođani u Vojvodini, državljani Šumadinci, državljani Kladovčani, državljani Zaječarci, da li je to, gospodo, državljani iz Bujanovca možda naredni put, Preševa? Vi ste nama dali predlog gde kažete državljani Kosova i brodske kompanije i tako dalje na Kosovu. Nema Metohije, a da biste postali državljanin određene države, i meni je drago što ste vi konačno priznali naše, nažalost, strepnje da ste priznali nezavisnu državu Kosovo tako što ste glasali i podržali Ramuša Haradinaja i preneli sve prerogative države njima, znači izvršnu, sudsku i zakonodavnu vlast. I upravo govorili smo iz praktičnih primera. Upravo je ovo, nažalost, istina i nisu potrebni nikakvi unutrašnji dijalozi. Zato ste i postavljeni 2012. godine da vladate Srbijom, da bi priznali nezavisnu državu Kosovo. Jer da biste bili državljanin Kosova, vi morate biti Kosovar, morate imati njihovu ličnu kartu, izvod iz matične knjige rođenih. I tačno je, gospodo poslanici, kogod je izvukao izvod iz matične knjige rođenih, države Kosovo koje ste vi priznali, piše da je Kosovar, ne ni Srbin, ne ni Turčin, ne ni Bošnjak, musliman, ne Albanac, Šiptar, piše Kosovar. I vi ste ovim zakonom to nama konačno otvorili oči, odnosno pred građanima Srbije izašli sa de facto stavom da je Kosovo nezavisna država. Kada je u pitanju predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu za kredit za povlašćenog kupca za projekat modernizacije i rekonstrukcije mađarsko-srpske železničke veze koje smo već spomenuli i zajma od Kine, postavlja se logično pitanje. Zašto se takvi projekti ne finansiraju iz sobstvenih sredstava? Reći ćete da ih nema. Tačno, ali se postavlja pitanje zašto tih sredstava nema? Šta ste vi učinili kao vlada Republike Srbije od 2015.
godine kada ste formirali i trasirali put da je to akcionarsko društvo, šta ste vi uradili da se popravi situacija? Šta je prava slika na terenu? Vi sada modernizujete deo železnice, to je kao kada bi rekli krećemo da pravimo kuću od krova, a nismo napravili temelj. To vi trenutno radite. I kaže, osnovni podaci o društvu, kaže osnivač Republike Srbije u čije ime osnivačka prava ostvaruje vlada, i akcionari Republika Srbija je jedini akcionar. Zašto je ovo vrlo bitno? Vrlo je bitno, a gospodin Šešelj je postavio u utorak poslaničko to pitanje ministru Zorani Mihajlović i nije dobio odgovor, zato što ste vi, gospodo iz vladajuće većine, nama govorili da i dan danas govorite, ministar gde god se pojavi, kaže da je upravo najbolja primer uspešnog, najbolje uspešno sprovedena reforma, naročito u delu racionalizacije broja zaposlenih, kao što su vam rekli predstavnici MMF-a, Svetske banke i ostalih, upravo Železnice Srbije. Šta to znači, kakva je to rekonstrukcija, najbolja rekonstrukcija urađena? Javnost mora da zna da su Železnice Srbije pre godinu dana sindikati Železnica Srbije prihvatili bez socijalnih nemira, bez nekih velikih štrajkova, verujući ministru Zorani Mihajlović, iako smo ih mi upozoravali da ne možete verovati na prednjačkom ministru, jer moram uvod da napravim, isto je ministar Zorana Mihajlović novembra 2015. godine najavila zakonom o legalizaciji, citiram je, da će za godinu dana od 1.300.000 objekata biti rešeno 1.000.000 objekata. Znači u decembru 2016. A da je u Beogradu, odnosno kako rečeno 70-80%, u Beogradu je u tom trenutku bilo 300.000 nelegalizovanih objekata, rešeno je za tih godinu dana 3.000 ili 1%. I ne može se verovati. Vizija Železnica Srbije kaže, očekujemo savremenu, bezbednu i tržišno orijentisanu železnicu, što znači trajno, neprikladno, kvalitetno održavanje i zaštita javne železničke infrastrukture. Zaštita javne železničke infrastrukture. I sada, ukoliko pogledamo, kaže, prema navodima, na železnici se krade sve od igle do lokomotive. Prošlogodišnji bilans nasrtaja na imovinu Železnice Srbije je sledeći. Mart, ukradeno 1600 metara kontaktne mreže između stanica Ostružnice i Sručin. Maj, zatečena lica koja skidaju pribor sa koloseka na otvorenoj pruzi između stanica Novi Sad i Novi Sad Ložionica, jun između Vranjske banje Ristovica, jul između stanica Sombor i Bukovački Salaši, avgust između stanica Tavankut i Bajmok, oktobar na putnom prelazu i tako dalje i tako dalje. I ja znate kako to u praksi izgleda? Vi pošaljete radnike, pa ne znate jer sedite samo u kancelarijama i nikada niste bili. Pošaljete i srčete kapu. Pošaljete, naravno da sam bio i nije me sramota i bio sam svedok više puta. Pošaljete radnike, onda oni konstatuju da su to pripadnici jedne nacionalne manjine i kaže se moramo da ih pustimo, ne možemo da ih sprečimo. Pozovite policiju, a policija kaže nemamo pametnija posla. E sada, kad smo kod toga, zašto nema novca iz osnovnih sredstava da se rade ove projekte? I na kojoj lestvici, ako govorite o Železnicama Srbije da su najbolje, na kojoj lestvici se nalaze radnici Železnica Srbije? Podsjetiću javnost, vas kolege koji dobacujete, jer odlučujete o ljudima koji žive na ivici egzistencije, da je prošle godine ostalo 3.000 ljudi bez posla. Da ove godine će ostati još 3.000 ljudi. Da vi sad imate konkurs za nekih 8 inženjera, a pošto ne znate šta je tačno stanje na terenu, treba da se stidite, najviše ima trenutno je manjak radnika na terenu, 3 puta manje od zacrtane prave sistematizacije. Šta to znači? To znači da ste ukinuli
da za radnike železnice, pazite ovo, voz ne može da se koristi kad treba da se ode da se popravi određena deonica i za održavanje i sada se ide drumskim prevozom. A Beograd, za ceo Beograd, postoji samo jedno vozilo. Samo jedno vozilo. Da se drumski saobraćaj stigne do određene deonice na čitavoj teritoriji grada Beograda. Vi ste to ukinuli. Zatim, zaposleni više nemaju besplatne karte, ne računam kargo deo, znači nemaju karte, iako rade tu 20-30 godina da koriste železnice Srbije. Tada ste 2015. najavili da ćete formirati holding infrastrukturu Srbiju vozi kargo, a 10. avgusta u APR-u napravili akcionarsko društvo, to ništa nije sporno, ali šta je sporno? Sporno je da je primenom zakona o privremenom uređivanju osnovica za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja korisnika javnih sredstava iz 2014. godine, zaposlenima u akcionarskim društvima Srpskih železnica umanjena osnovica na obračun zarada, a samim tim i 10% od zarada. Kod nekih zanimanja i više u zavisnosti od vrste posla i modela radnog vremena, odnosno zaposleni na Srpskim železnicima tretirani su na isti način kao zaposleni u javnom preduzeću i javnim sektorima. I to ništa nije sporno. Prihvatili su kako ste vi to uradili i nije sporno. E, šta je sada sporno? Sporno je da je na sastanku sa potpredsjednikom vlade Zoranom Mihajlović, održanom dana 19. oktobra 2017. godine, predstavnicima sindikata saopšteno da najavljena najnovija povećanja zarada planom Ministarstva financija nisu obuhvaćeni zaposleni na železnici. Zašto? Tada ste ih tretirali kao akcionarska društva. Znači, kada je trebalo da im se smanje, gospodo, kolege, narodni poslanici i vi ministre, kada je trebalo da im se smanje zarade, onda ste ih tretirali kao javna preduzeća. Kada ste donosili uredbu da se povećavaju plate u javnom sektoru i indirektnih i direktnih korisnika budžeta, onda im niste povećali te plate, odnosno osnovicu zarade. Ovo nije prvi put da se železničari stavljaju u nepovoljan položaj u odnosu na druge i da se tretiraju dvojako. I oni su zatražili sindikati još jedan sastanak koji je trebao da se održi danas, odnosno pozvan ministar Zoran Mihajlović. Nadam se da ćemo dobiti odgovor da li se odazvala ili ćemo i dalje nastaviti, odnosno da li će nastaviti i dalje da širi šarene laže u Skupštini kada dođe u odnosu na radnike koji niti ih je dovoljno, a dobijaju otkaze i imaju veliki problem da se suoče sa nagomilanim problemama na prugama železnice Srbije. Treba da podsjetim javnost da železničari nisu, ja mislim su jedini, koji duže od 5 godina nije povećano ni dinar, ni procenat zarada. Više od 5 godina. A puna su vam usta hvale da ispunjavaju sve moguće reforme i da je to odlično javno preduzeće i da za razliku od njih koridori ostali su neuspešni. Je li to vaš resor ministarstva koji vodite? Do stupanja na snagu zakona, zaposleni u železničkom sektoru bili su na dnu lestvice po proseku zarada u svim javnim preduzećama u Srbiji. U svim. Od svih. I dodatno ste ih uništili smanjenjem zarada, a 5 godina, odnosno 3 godine kasnije, gde imamo situaciju da je potrošačka korpa skočila, samo ste njih zaobišli u toj preraspodeli. Kroz proces restrukturiranja se očekuje da će ti do kraja ove godine, kao što sam ponovio, ostaviti bez posla još 3.000 radnika. Ako ste 3.000 ostavili prošle godine i 3.000 ove, po kojoj toj matematičkoj logici, ekonomskoj logici, oni nisu mogli da dobiju dinar više zarade. Kao dokaz, i da voleo bih da dobijemo odgovor, ukoliko su nam informacije tačne, zemljište gde se gradi Beograd na vodi je većinom zemljišta koje pripada železnicama Srbije. Interesuje nas, da li ste, kako je izvršena prenamena, da li ovo akcionarsko društvo dobilo finansijska sredstva u zavisnosti od zemlje koliko ste
prisvojili da biste gradili svoj projekat, razvojni projekat grada Beograda. I ukoliko nije, zašto nije, ako znamo da je praksa bila da se uvek obešteti, evo završava, evo se, bukvalno sekundu, da se obešteti javno preduzeće. Hvala vam. Reč ima ministar, gospođo Zorana Mihajlović, izvolite. Bilo je nekoliko pitanja i nekoliko insinuacija koje mislim da nisu tačne i dužnost mi je da ih objasnim. Krenut ćemo prvo od ugovora u transportnoj zajednici zemalja Zapadnog Balkana. Prvo pitanje Kosova i potpisnika tog ugovora, da građani Srbije ne bi mislili drugačije od onoga što zaista stoji u papiru i što jeste, nekoliko stvari. Prvo, Kosovo kao potpisnik ugovora o osnivanju jeste, ali baš onako u skladu sa rezolucijom 1244, dakle po svim procedurama koje su već i načinom kako je to već rečeno. Dakle, ne predstavlja nikakvo, i lepo vam piše čak u članu 2, da ne predstavlja nikakvo priznanje Kosova od strane EU kao nezvanične države. Ugovorom o osnivanju transportne zajednice Kosovo se označava na isti način kao i u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju koji su EU i Euroatom zaključili sa njim, a koji je u skladu sa dogovorom o regionalnom predstavljanju i saradnji postignutim dijalogu Beograda i Prištine, kao Kosovo sa zvezdicom sa pratećom fusnotom koja glasi: ovaj naziv je bez prejudiciranja statusa i u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 i mišljenja Međunarodnog suda itd. Član 2 u protokolu koji ste vi pominjali, odmah da se zna, protokoli su tu zbog toga što treba da, što daju određena prelazna vremena državama da u dve faze harmonizuju svoja zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, i u tom članu 2 koji ste vi predstavljali kao da je Srbija prihvatila neko priznanje Kosova, što nije tačno, vrlo jasno stoji takođe zvezdice i ceo ovaj tekst koji sam ja malo čas već jedan puta rekla. Dakle, to je prva stvar koja nije tačna. Dakle, niti je Srbija prihvatila de facto i de jure nezavisnost Kosova, niti je Srbija ovim ugovorom o transportnoj zajednici zemalja Zapadnog Balkana na bilo koji način prihvatila nezavisnost Kosova, niti će. Dalje, ono što ste takođe ovde rekli, pitate se zašto mi da ovaj ugovor znači samo usklađivanje našeg zakonodavstva, da vas podsjetim, i da su to samo prepisane direktive Evropske unije. Da vas podsjetim, ako to niste znali, Srbija je kandidat za članstvo, odnosno Srbija želi da bude članica Evropske unije i to jeste naš put. Prema tome, logično i sve što radimo u prethodnom periodu, radimo i od zakona, sve što usvajamo upravo u ovom parlamentu, jesu zakoni koji su usklađeni sa direktivama Evropske unije. Zašto uopšte možda niste na pravi način, možda ja nisam dobro objasnila, na tome se izvinjam, zašto nam treba ovaj ugovor o transportnoj zajednici, zašto hoćemo da imamo transportnu zajednicu zemalja Zapadnog Balkana? Zbog toga što ćemo mnogo brže i mnogo bolje moći da se povežemo u bilo kom smislu, dakle ekonomski i infrastrukturno, sa zemljama Zapadnog Balkana, zato što je dobro za nas da imamo jedinstveno tržište, mnogo je bolje za nas sve da imamo jedinstveno tržište sa svim ostalim državama, jer to znači mogućnost, dakle, za ekonomski dalji oporavak i za ekonomski dalji rad. Pitali ste takođe oko građana Vojvodine, istočne Srbije, zapadne, pobrojali ste to lepo, a ja da vas pitam, da li mislite da građani Vojvodine zaslužuju još više puteva, još više pruga, da li građani zapadne Srbije zaslužuju još više puteva, još više pruga, da li građani istočne Srbije to isto zaslužuju? Ja mislim da zaslužuju i vlada Republike Srbije misli da zaslužuje i zbog toga sve ovo i radimo. Dalje, postavili ste takođe jedno zanimljivo pitanje na samom početku vezano za ugovor sa Exim bankom, ugovor o finansiranju za prvu deonicu modernizacije pruge Beograd-Budimpešta. Mi smo ponosni ne samo na taj ugovor, nego na našu saradnju sa Narodnom Republikom Kinom, i meni nije jasno da li vi imate problem, odnosno ne shvatate sam ugovor o finansiranju, pa o tome, o tim detaljima da razgovaramo, ili se vama baš ne radi danas i sutra, pa je to najveći problem zašto ste vi dobili danas taj ugovor. To nisam najbolje razumela, sam sigurno da ćete mi odgovoriti. Što se tiče Železnica Srbije, ja sam ponosna na svakog radnika i radnicu Železnice Srbije. Posle dve decenije, možda i više, tri decenije,
Železnice Srbije su polako, korak po korak, krenule ne samo u oporavak, nego krenule u svoju modernizaciju i razvoj. To što u Železnicama Srbije prošle godine nije bilo, kako vi kažete, haosa i problema, zato što su 90% ljudi se prijavilo između ostalog dobrovoljno da izađe iz železnica, ja vas razumem, vi ste navikli da radite u haosu, vi ste navikli, vi volite, znači to je suština rada Srpske radikalne stranke, znači što veći haos, nikakav problem. Međutim, ono što je činjenica, a vezano za Železnice Srbije, jeste sledeće. Železnice Srbije imaju danas vrednost infrastrukture, dakle vrednost investicija, koje, ja bih vas zamolila samo ako može malo da me čuju svi. Dakle, Železnice Srbije imaju vrednost trenutnih investicija 6 milijardi evra. To su nove pruge, to je nova infrastruktura, to su novi vozovi. Za prethodne 4 godine imate recimo ruski kredit. Dinar jedan nije bio ugovoren pre 3,5 godine. Dinar jedan nije bio potrošen. Danas je ugovoreno 870 miliona ruskog kredita. Potrošeno je blizu 450 miliona. To je zasluga ove vlade i radnika železnice i u svakom preduzeću, infrastrukturi, Srbija vozu, isto tako i u kargu. Železnice danas već izgledaju drugačije. Prema tome, priča o tome da je neko nekog ostavio bez posla, samo da podsetim, 3200 ljudi jeste otišlo iz železnice, 92% je bilo dobrovoljno. Od 3200 ljudi bilo je 12 žalbi, 8 ljudi je vraćeno na posao. Takođe, želim da vas informišem da u Železnicama Srbije su postojali dugovi kada smo počeli da se bavimo na pravi sistemski način železnicom, a ne onako kako su svi pričali i nisu se bavili železnicom, pa smo došli u situaciju da pre 3 godine pričamo da cela mreža ima prosečnu brzinu 30 do 35 km na sat. Vi sad imate deonicu onoliko koliko je moglo da se uradi u prethodne 3 godine, gde je prosečna brzina 110 do 120 km na sat, 20 odnosno 37 novih takođe vozova. Dakle, mi smo, između ostalog, rešili pitanje istorijskih dugova železnice, koje niko nije želeo da reši. Mislim da je to vrlo važno, jer ne možete očekujete da firma dalje radi i funkcioniše ukoliko toga nema. Ja sam vas saslušala samo da ja kažem, vi ćete odmah iza toga. Dakle, nadalje, prvi put je urađen popis u železnici. Dakle, prvi put posle 15 godina Železnice Srbije su uradile popis svoje imovine. Dakle, da li možete da verujete da 15 godina nikada nije urađen popis i nije se znalo šta Železnice Srbije imaju? Tom prilikom je ustanovljen višak određenih sredstava u vrednosti od 16 miliona knjigovodstvenog dinara. Vidjet ćemo sada da ćemo da se ta sredstva prodaju onoliko kolika je tržišna vrednost. To će Železnici služiti da nadalje svoje dugove ili određene troškove plaćaju. Prema tome, Železnice Srbije jesu na dobrom putu, daleko od toga da je sve završeno. Dakle, neophodno je da se ceo koridor 10 modernizuje, neophodno je da one druge regionalne pruge takođe dobiju, prosto da budu sve elektrifikovane, jer imamo situaciju da jedan deo nije elektrifikovan i zato ćemo raditi Niš-Dimitrovgrad i zato ćemo raditi obilaznicu oko Niša i zato potpisujemo ugovor za elektrifikaciju. Tako da bi samo volala da ukoliko je moguće da govorimo o činjenicama, ni o čemu drugom. Hvala vam lepo. U mom 20-minutnom obraćanju ni jednog trenutka nisam bilo šta spomenuo što je gospođa Mihajlović o čemu je govorila. Niti sam rekao da Srbiji ne trebaju dobre železnice, govorio sam onome što piše. I sada zbog javnosti molim kameru ili neka uzmu novinari da pročitaju. Član 2 na strani 119 za potrebe ovog ugovora C kaže nijedan od termina reči ili definicija koriste su koje se koriste u ovom ugovoru, uključujući anekse i protokole istog, ne predstavljaju priznanje Kosova od strane Evropske unije. Nema zvezdice i ja nijednog trenutka nisam rekao da je priznala Evropska unija nego Srbija. Član 2 takođe, protokola 4. na strani 198, kada sam govorio o istočnoj, zapadnoj Srbiji, centralnoj Srbiji, nisam govorio o železnicama, nego sam govorio ko su državljani Srbije. Ovde kaže, državljani Kosova, ja ne izmišljam, državljani Kosova i brodske kompanije osnovane na Kosovu. Stoji lepo, državljani neke države, zato se kaže građani neke države, kaže se državljani. Piše državljani Kosova i nemojte obmanjivati javnost. Kada sam govorio o samim železnicama, vi ste ovde opet iznali još jednu neistinu i rekli ste da sam ja protiv ovog
ugovora s Narodnom republikom Kinom. Ne, ja sam postavio pitanje zašto se ne finansira iz osnovnih sredstava, a znajući za vaš odgovor da nema, nabrojao sam zašto nema sredstava u Železnicama Srbije i izneo istinite podatke na terenu sa čim se suočavaju radnici Železnica Srbije i vi to dobro znate, ali su vam oni to rekli 19. oktobra na sastanku predstavnici sindikata i pozvali vas i danas da budete, niste se pojavili. 15 minuta ste me vređali, govorili da ne govorim istinu, ja sam samo čitao šta piše ovde i to svi poslanici imaju ispred sebe. Nijednu jedinu reč nisam insinuirao. Zahvaljujem. Reč ima ministar dr. Zorana Mihajlović, izvolite. Molim samo da vi ne obmanjujete javnost. Evo sad ja tražim da se član 2 pogleda i da se lepo vidi šta ovde piše i da se lepo vidi ovde član 1, pa zatim ovde zvezdica koja tačno objašnjava i svaki put kada imamo ovakvu situaciju, svaki put imamo ovu zvezdicu i vrlo jasno objašnjeno. To da li je to vama odštampano ili verujte, izvinite, ako nije, ja stvarno ne znam, ali molim vas, ugovor o transportnoj zajednici. Pa je li ima zvezdica? Možete. Evo, izvolite. Znači, predlog zakona koji je prošao Vladu Republike Srbije, to je ovo. Znači, znate šta? Zbog građana Srbije sad se obraćam pre svega njima. Dakle, niti je Srbija priznala Kosovo, niti će ga priznati i to je svima jasno upravo iz politike koju vodi predsednik države. Članom 2 ili bilo kojim drugim članom ovog ugovora vrlo jasno stoji, dakle i svaki put je tu zvezdica prema, znači, sporazumu i prema rezoluciji 1244. To je što se toga tiče. Što se tiče sredstava, da li je i protokol 4, samo da ja završim. Dobro, što se tiče sredstava kineskog kredita po preferencijalnim uslovima sa niskom kamatnom stopom, to su veoma velika sredstva. Samo za prvu deonicu o kojoj mi govorimo, ona iznosi 350,1 milion dolara. Dakle, druga deonica gde razgovaramo o ugovoru o finansiranju je 582 miliona dolara iz ruskog kredita. Druga deonica, treća deonica od Novog Sada do Subotice i do granice je nešto o čemu razgovaramo i gotovo je blizu milijardu dolara. Znači, to su ogromna sredstva. Železnice Srbije nikada, ali nikada, nisu imala sopstvena sredstva iz kojih bi ulagali u tako velike, ogromne investicije. Železnice Srbije su uvek bile subvencionisane i ranije i danas i verovatno će biti i nadalje, ne samo ovde, nego i u drugim državama Evrope. Prema tome, ako govorimo o objašnjenju zašto nema, da znate da nema zbog toga, a ne zato što Vlada Republike Srbije ne radi nešto kako treba. Takođe, ostala sam vam samo dužna jer ste se pobunili, pardon, i rekli da Železnice Srbije piše u, naravno, aktu koji ste pogledali da ima samo jednog akcionara. Nisam takođe razumela i sad pitam šta, ili treba da prodamo Železnice Srbije pa da ima više akcionara ili je normalno da Vlada Republike Srbije, da država Srbija bude vlasnik toga? Ja mislim da je normalno. Ja mislim da Železnice Srbije tek treba da se razvijaju i da donose prihode, a ne samo subvencije. Takođe ste rekli o zaposlenima, kada ste govorili o zaposlenima, pomenuli ste inženjere koji se zapošljavaju. Nije to sve. 100 mašinovođe je zaposleno prošle godine u Železnicama Srbije. Znači, 100 ljudi je dobilo posao. Prema tome, daleko od toga da vlada Srbije nema jasan plan i ne čini sve da upravo osposobi Železnice Srbije i ne koristi Železnice Srbije i sindikate Železnica Srbije da bi govorila o tome kako nešto nije u redu. Mi radimo zajedno. 5 sindikata funkcioniše u Železnicama Srbije. Svaku odluku koju smo donosili, donosili smo zajedno. Direktori, sindikati, Ministarstvo finansija, Ministarstvo socijale, Ministarstvo građevinarstva i saobraćaja. Nikada ništa nismo doneli da nismo razgovarali. Nikada se nije desilo da su zatražili, da je bilo ko zatražio sastanak, a da taj sastanak nismo imali. Prema tome, to jesu činjenici i postoje, naravno, evidencija o nečemu. Takođe, na kraju, ako sam vas uvredila, izvinjavam se, evo, ja sam pogrešila, vi sigurno nikad niste pravili haos, Srpska radikalna stranka nikada nije pravila, da, mnogo je smešno, znači Srpska radikalna stranka nikada nije pravila haos, nikada predsednik te stranke nije vadio pištolj.
Po poslovniku Vjerica Radeta. Pošto je ovo bilo drugo javljanje Zorane Mihajlović, opet isti član, gospodine Arsiću, vi zaista ne vodite računa o tome kako se prisutni gosti na sednici ponašaju u odnosu na narodne poslanike. Što se tiče nas iz Srpske radikalne stranke, mi se ne stidimo nijednog poteza koji smo imali od kad je stranka nastala do dana današnjeg. Ne stidimo se nijednog poteza našeg predsednika. To što Zorana Mihajlović ima problem identiteta, što ne zna da li su joj Labus i Dinkić... Prešli ste, koleginice, Radeta, na repliku. Prešli ste na repliku. Ne. Objašnjavam, razumem, obrazlažem... Da li neko od... U skladu sa članom 87. Poslovnika Narodne skupštine, sada određujem pauzu u trajanju od jednog sata. Mogu.